svega da zahvalim svima, Ministarstvu prosvete Republike Srbije, Rotari klubovima u Rotari distriktu u Srbiji i Crnoj Gori, svima onima koji nama pomažu. Znate, ispostavilo se da čovek u životu ne može sam. Tako ne može ni lokalna samouprava, ni vrtić, ne mogu baš sve sami. Nama su deca, njihovo zdravo, sigurno i napredno odrastanje centralni prioritet. Grad Pirot za predškolsko obrazovanje u sledećoj godini planira 307 miliona dinara. Iako je ova donacija kudi kamo manja, ne znači da nam nije vredna. Vredna je pre svega pažnje, a sa druge strane vredna je jer znamo da imamo saveznike u svemu tome. Direktorica Olivera je nabrojala koja je to sve oprema danas donirana. Ja se nadam da se već deca igraju i da uče i da imaju nova saznanja o mnogim stvarima uz pomoć te opreme. I naravno, grad Pirot će ulagati u predškolsko obrazovanje, u obrazovanje, to je nama prioritet. I rado ćemo pružati ruku svima onima koji žele na ovakav i sličan način da pomognu.